A ne znam, nekako jebem ga, stvarno mi se počelo zadnje 3-4 dana posebno penje na k***ac, za razliku da vi ono vreme kada je došlo. Ko? Da li što više neću vidim, pa malo čisto ono ko da... Ko bre? Pa naša draga, ova silikon naš, kako je zovete, Splavaruš. Ko me je to ljetno? Čo ti? Majmune! E, a stvarno mi se sviđala priča kada je počeo da priča ovaj Metini, da je glumica i da je došla da je samo da bi malo raspaljivala vatru u kuvi. To je stvarno mnogo lepa priča. Kad bi bila istinita i onda sam se samo posedio posle 2 sekunde šta mi je pričao Đole. Ali ja sam nju zvučao u svakom realitiju, kaže, rekao. Znači, ne možeš da budeš glumac 5 godine za redom, on ću istu priču, onda si loš glumac. Onda si k***s. Onda si k***s. To stvarno. Ne, ima ne. Ima ozbiljan problem, to je njena priroda, ono ne glumi ništa. No, color drop, brate. Veruj mi, Simo, da su takve ove što ja radim sa njima, nišu sve, brate. Na taksi takve ulaze 5 do 10 za večer i u petak i subotu, pet za ozbilj. Iste ime, znači, kompletno. Ako mi veruješ. U šablonu, znači. Sa usta, sa nokti, sa sise. Šta ti ime treba da postigne? Obrazi. Šta da postigne? Obrazi, nos, usta, sve je urađeno.